Neočekivano. Aleksandra Subotić, bivša učesnica realitija Parovi i realitija Zadruga, ostala je u drugom stanju, kako prenosi Srpski telegraf, sa svojim dečkom Petrom Raspopovićem Pecom, zvanim Viagra. Nekadašnja realiti učesnica imala sumnje da li će moći da ostane u drugom stanju, jer je to više puta pokušavala sa Davidom Dragojevićem, ali im nije uspevalo jer je imala komplikacije nakon što je dobila ćerku Magdalenu. Ona je planski radila na tome da se Pecom zatrudni, što je uspela. To je potvrdio Aleksandrin otac Karađorđe. Tačno je da je Aleksandra u drugom stanju, pohvalila mi se i naravno da sam srećen što ću dobiti i drugo unuče, ali i treće, jer mi je druga čerka trudna i porodit će se negde u isto vreme. Jedva čekam da se bebe rode, rekao je Karađorđe, preneo Srpski telegraf. Čestitam, šta drugo da kažem.